Ćao, Kaća. Ćao, Nikola. Ove, reci mi, prvo pre nego što počnemo, kako si? Hvala na pitanju, super. Odlično. Ovaj, ispratila se, pratiš zadrugu? Da, pratiš naravno. Pratiš dešavanje u zadruzi? Kao i svi. Hteli, ne hteli, uvek moramo da ispratimo aktualne dešavanje. Reci mi, za početak, ajde da prokomentarišemo ovo što je aktualno, što je prosto uzburkalo javnost, jeste ovo što se dešava između Dalila Dejana Filipa. Da, pa šta je? Razvod braka, kako... To komentarišeš. Da. Pa šta da ti kažem, mislim, to je sad sve mnogo strašnije zato što je na TV-u i sve to što se dešava. Ali po meni treba da gledamo zadrugu, da pratimo učesnike i da radimo sve suprotno. Da, po meni je zadruga za to dobra. Da pratimo, gledamo i da radimo sve ono što oni inače ne rade. Tako da, ne znam šta bi ti rekla. Ne sviđa mi se to, mislim, kao i svima koji to gledaju. Ali eto, dešava se pred kamerom i tu smo da komentarišemo. Kako komentarišeš Dalilino ophođenje prema Dejanu u tim nekim početcima? Prosto, ne znam da se ispratila, oni su se baš raspravljali, baš je dolazilo od tih nekih prepirki, pa... Znaš šta, jesam ispratila, meni to iskreno deluje onako... kao neka vrsta manipulacije sa njene strane. E sad, šta će se dešavati, to ćemo tek da vidimo. Maj, nulazak, kako komentarišeš? Ušla je. Izazvala pometnju, totalnu, izazvala je haos, pomirila se, kako ona kaže, ona je za manje od 5 sati pokazala gde je mesto, pa me zanima kako to, kako se to tebi čini, da, kako to komentariš. Pa dobro, ajde, mislim... Jesi to negde očekivala ili... Na kraju, ajde, ispostavilo se koliko je ta ljubav bila jaka, jel? Između Filipa i Dalile, da se razumemo. Mislim, izvini što se smijem, ali mene to toliko zabavlja i to je stvarno svima zanimljivo, a verujem da nikome od njih nije, da nikome nije jednostavno, to je učesnicima koji su tamo. Ali šta da se radi? I reci mi, šta ti misliš, kako će se to nadalje odvijati? Hoće li se Dejan i Dalila pomiriti, spekuliša se o tome? Da li će se car vratiti Dalili, da li će majica raskinuti? Jo, pa znaš šta, svašta se dešava, za 5 minuta se situacija promeni za 180 stepeni, tako da možda se na kraju smuvaju Filip i Dejan, na primjer. Filip i Dejan? Na primjer, mislim, zato što se to nešto sve ovako dešava. Menja. To je kao tornado. Tako da, ja mislim, ono, gledajući sa strane, da mi apsolutno možemo da očekujemo neočekivano. Očekujemo, to se i najavljivalo kad je ova sezona reality u pitanju. Reci mi, kako, sad malo da te pitam, kako korona utiče na tebe što se tiče ovako? Hvala Bogu, živa, zdrava, prava. Si se vakcinisala? To je, ja koliko znam, lična stvar. Okej, hvala ti puno. Hvala tebi.